Ćao svima i dobrodošli svi u naš novi video. I opet se to radio. I opet smo zajedno. Ti tvoj pazuh. A fuj! Pozdrav za atraktivno, pošto ću ja da editam ovaj video. I... Danas ćemo da vam kažemo nešto novo. Da, brišemo kanal. Ovako, htjeli smo da vam kažemo da mi prestanemo da snimamo za YouTube. Iz razloga što krećemo u srednju školu i nemamo vremena više da snimamo. Ćao svima i dobrodošli svi u naš novi video. Ovo što sam ja rekla nije istina, to međutim, a nije ni cijela laž. Jer mi smo krenuli u srednju školu i nijedno od nas nije upisalo srednju školu u gradu u kojim živimo. I putovat ćemo... Koliko ti putuješ do Karlovaca? 20 minuta. Ja 45. Uglavnom, putujemo do tamo i moramo da vam kažemo da je veliki stres i napor da svako jutro ustajemo rano da putujemo do škole, ali menjaš smene? Da, nedeljno. Dobro, ja godišnje. Kako se zove? Da naporno je da svako jutro ustajemo rano, da idemo u školu, da učimo, da... Pogotovo što nismo iz mesta u kom živimo, i onda nam nije tako blizu kuće, već moramo da putamo i do kuće. Sačekaj! I pogotovo što idemo u mesto koje je nama sasvim novo, idemo u društvo novo, dolaze novi nastavnici i sve. Da vam kažemo da će nam biti jako teško da izbacujemo po 3 videa nedeljno kao što smo radili posljednjih par meseci. Mislim, ne da će biti teško, nego će biti nemoguće, jer stvarno ne možemo da izdvojimo toliko vremena, iako se mi trudimo što više možemo, ulažemo što više truda u YouTube. Međutim, ovo će stvarno biti nemoguće da mi izbacujemo 3 videa nedeljno, što je 15 videa mesečno, to je puno. Pogotovo što ćemo moći da se vidimo samo za vikend. A ponekad ni to. Tako da, hoćemo da vam kažemo da će videi izlaziti po jedan video nedeljno. Nekad. Nekad, ukoliko bude bio nešto, neki poseban video, neki poseban dan, trenutak, praznik. Da, ili budemo li imali više zabavnih, nešto uglavnom da bude, izlazit će 2 videa nedeljno. Mi ćemo to vas da obavestimo uvek na Instagramu. I na Facebook stranici. Da, tako da... Nadamo se da ćete nas razumeti jer stvarno tek idemo novi početak, tako da teško je da toliko stvari odjednom radimo. Da. Tako da, to je to. Da, i videi koji će izlaziti jednom nedeljno počinju sada od ponedeljka. Tačnije, videi će izlaziti petkom oko 20 časova, je li tako? Da, računam da će video izlaziti petkom uveče. Jer neki su prva smena, neki su druga smena pa dok se vratite iz škole i tako to. Tako da će video uglavnom izlaziti petkom uveče, a ukoliko bude video neki koji iskrsne da ćemo ga postavimo one. Izaći će, pa nećemo baš u subotu, nego vjerojatno u nedelju popodne. Da, ne bi išla 2 za redom, nego čisto imate malo prostora i eto, to bi bilo to što smo htjeli da vam kažemo sad za ovo i naravno, čim dođe zimski raspust, nastavit ćemo sa 3 videa, valjda. Da, i onda ćemo da radimo kvalitetnije videe ako ne boš ja ću se. Onda ćemo radimo videe kao što smo radili za ovo sve do sada, lifestyle videe vezane za zimu i za sve. I da, pišite nam u komentare da li želite da za Noć veštica radimo videe, iako je ovo prerano, tako neću ipak pričamo to. Da, i da vas obavestimo za BalkanTube Fest, jer je to pre Noć veštica. Tako je. Mi na BalkanTube Fest nismo pozvani, međutim mi ćemo da budemo na BalkanTube Festu kao gosti. I da, to bi bilo to za ovaj video. Nadamo se da ćete ostati sa nama bez obzira na sve ovo, jer jednostavno morate nas razumeti, a i verujemo da... Ne morate, ali se potrudite da nas razumete. Pogotovo vi koji tek sada idete u srednju školu, izvini što prekidam, pogotovo vi koji sada idete u srednju školu i koji se trudite da bar prvi utisak prema nekom nastavniku bude što bolji. I verujemo da ni vi ne bi stizali toliko često da gledate sve videe koje mi izbacimo, tako da jednostavno mislimo da je bolje da tokom školske godine izlazi 1 ili maksimum 2 videa nedeljno, što će biti super i za nas i za vas, jer ipak nećemo vas ostaviti uopšte bez videa, nećemo vam izbacivati 3 videa kao do sad i zbog toga bi trebali da ostanete s nama, jer jednostavno koliko se mi trudimo budemo bolji prema vama i za to sve da i dalje održimo taj neki kontakt sa vama, trebali bi vi sa nama. I to bi bilo to za ovaj video. Nadamo se da ćete nas razumeti i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao! Znaš šta, moramo se slikamo za ovo.